Ali kako oni, pošto ja imam problem sa SNS-ovcima, meni oni prilaze znam, da... Znam, ako, ne, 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 ne preti, naprotiv, oni meni prilaze da bi kukali zašto ova vlast ne valja, ali kako oni moraju da sarađuju, da bi preživjeli. Ima i toga, to, u, znači imam zna, ja prilaze... Ali još nisam našao SNS-ovce koji brani sebe. E, šta kažu? Ja i takve ovaj, koji, znači, koji su iz SNS-a, koji apsolutno kukaju na Aleksandra Vučića, ali eto, moraju zbog, ne znam, posla, zbog ovog, zbog onog, znači primorani su. Ucenjeni su, kukavice su, tako je. Nisu svesni da na duge staze čine zlo. Ja sam radila u jednom državnom organu, 15 godina, odbijala sam da idem u one call centre, da idem na mitinge. Jel vas zovu to? Kako je to? Kako je to? Moralo da se ide. Jel sad dođe šef? Jel možete da objasnite za ljude? Pa recimo, koji... sekretarica pozove sve zaposlene i naredi vam da morate da se pojavite tu i tu. Ili vas pošalju u call centre. Nažalost, to sam čak par puta i uradila. Eto, bila sam primorana da napustim svoje radno mesto i da odem u neki call centar, da li tu u Bežanijskoj ulici ili negde, i da uznemiravam ljudi telefonom. Uradila sam to nekoliko puta i onda sam shvatila da se osjećam loše. Da su tako kad se probudim, nije mi dobro, ne želim to da radim. A onda sam se pobunila i na kraju sam kao dobrovoljni davalac krvi dobila otkaz. 15 godina sam radila u državi. A gde je to ako nije... Dobro, ne morate, ja samo pitam čest. Državna je firma u pitanju. To. Mogu da vam pokažem i sam. Ne, ne treba. Mogu da vam pokažem, imam kod sebe knjižicu dobrovoljnog davaoca krvi. Znači, dala sam krv, imala sam potvrdu i mene sad čeka otkaz. A, to je klasična odmazda. Da, a u tom call centru, pošto nikad nisam video to, jo, koliko jeste vi kao u jednoj učionici, pa one paravane imate? To je puno onih telefona, vi dobijete spisak da zovete ljude, uznemiravate telefona. Sa mobilnog ili fiksnog? Sa fiksnog. Sa fiksnog? Sa fiksnog telefona, da. Eto, znači kad dobijete neki fiksni nepoznat broj, bolje ga izbegati. Jeste, predstavite, dobar dan, ja sam taj i taj, zovem iz štaba gospodina Ava, za koga ćete glasati, da li ste naši, da li ste već glasali, što sam lično smatrala svojevrsnim pritiskom na određene ljude, pogotovo na starije. Znate, stari ljudi se plaše. Da. Ako vi njega pozovete imenom i prezimenom i kažete mu, vi ste taj i taj, vi živite na toj i toj adresi, stariji ljudi se plaše, on zna gde ja živim. To je oblik ucene. Eto, to su stvari koje rade zaposleni u državnim organima. A to je ono podsećanje na komunističko vreme kad je UDBA... Naprimer, sećam se, imala sam neku kolegu, hvalio se da je pravnik sa državnog fakulteta, bio je protiv aktuelne vlasti, javno na poslu, i onda saznam, na primjer, da je jedan od prvih koji je ušao u autobus i išao na mitingu u Novi Sad. I onda sam ga sutradan pitala gde ste autobusađani, jer su tada išli. Onda on kaže, šta tebe briga, šta ću ja da radim? Pa briga me zato što si licemer, zato što jedno pričaš i drugo radiš. I to je javna tajna, to svi znaju. Jednostavno to se radi u većini državnih organa. A kakav je njihov stav otprilike? Bi branili oni Vučića kad bi bila vlast ono stane pane ili bi... Šta, ja mislim da je kod njih rasulo. Oni se međusobno mnogo mrze. E to zanima me kakva je atmosfera. Pa, opet vam kažem, to su sitni ljudi, prodane duše, samo kalkulišu, gledaju, puno je struja u toj njihovoj stranci. Da, da. I sad oni samo gledaju, na primjer, ko je jači, kome da se priklone, od koga će možda imati profit. Ukoliko primete da neko nije u milosti, automatski se prešaltaju na sledećeg lidera i jednostavno žive život kao da ga ne žive. Bez obzira što sam doživjela odmazdu od članova napredne stranke, nisam nesrećna. Evo, to bi mogla da kažem drugim ljudima koji se plaše da izgube posao. Kao što vidite, živa sam, zdrava sam, lepo mi je. Srećnije sam... Lepo izgledate, mogu da priznam. Bila sam nesrećna kad sam radila, 15 godina sam radila u državnom organu. Uništava zdravlje. Znate, kad ste poltron, kada ste ucenjeni. Kad niste slobodni. Kad niste slobodni.
i mislim da ništa nisam izgubila. Evo, sa ovim ljudima ovde sam ja srećnija, osjećam se dobro. Kao što vidite, lepa je atmosfera. Nećemo umreti, nismo umrli. Možemo i da... Ne samo to, mi smo ceo dan bile zajedno. Jeste. Smo ceo dan provale zajedno. Mogu nekome koje možda ucenju u nekom državnom organu da kažem da se ne plaši, da, kako se kaže, posle kiše sija sunce, sve može da se preživi. Nek slušaju svoju unutrašnjost. Nek pruže primer, pogotovo ako imaju decu. Neka deci pruže primer da se bore. Da, slažem se. Maki, bravo. Ja sam imao slično iskustvo, samo ja nisam bio, mislim, u tom smislu radio, morao u cijeni da radim za njih, nego sam izbačen, ali ja za vreme žutih sam izbačen, ali baš da se posle da bi neko drugi došao. Istostranečki ne, ali sam imao slično iskustvo i onda, a nuđeno mi je posle razni kao dogovori, razni kao da ti sitne, kako da ti kažem, sitno, da na sitno prodam svoju dušu, što bi ja rekao, na rate. Sve sam odbio, napravio sam sa svojim prijateljima i bratom Srbin Info. Jeste bila to dugotrajne borbe i mnogo odricanja i sve, ali mnogo sam srećniji, mnogo uspešniji i mnogo mi je bolje nego da sam stavio, kukao i žalio se na svojom sudbinom i ne želim se što sam pobunio. Ne, govorim ljudima nekako kao da ti Bog namesti onda ako si hrabar i odvažen da ti se neke vrata otvore koji ti se inače ne bi otvore. I onda se ja setim i u jednom psalmu, sećam se, u Starom Zavetu sam sjajno pročitao, neki starozavetni prorok je pitao Boga šta trebam da uradim da bi se spasio. On kaže, budi slobodan, a kako ću biti slobodan? On mu je rekao, budi hrabar. I tu mislim da je to poenta svega, da čovjek stvarno ima obavezu i pred Bogom i pred sobom da bude slobodan, a da će mu onda i hrabrost doći samo u sebi. A oni što kažu, hrabri umri samo jednom, a kukavica svakoga dana. Eto, ne, nego čisto kažem da stvarno isplati se rizikovati ako čovjek veruje u ono što veruje i bude dosledan, se ne ide protiv sebe. Hvala. Hvala vama, deki. Hvala. Imamo jednu devojku koja ne, neću, ako nećete, ne volim ja... Deki, kad je mene odbila, onda nemoj da očekuješ ništa. Ne, ne volim nasilno nikog, da, budite bez reka. Ja pitam, ako neću, ne, neću. Samo nešto da vam kažem. Moja familija je bila velika, uništeni su potpuno, s jednom politikom koja je od 45. do danas. Gde ja stadoh ti produži, to je apsolutno direktiva, isti svet, čudan svet koji nema dušu. Jednostavno izgubili su, čim dođu na vlast, izgube dušu, to je neverovatno. Ali Bog postoji. Ja mislim da je počelo to 1918. kad smo se odrekli srpskog imena radi jugoslovenstva. O tome piše i priča i Nušić je za u minim dramama koji su po meni možda jače nego one velike drame koje je pisao, da je on baš opisivo jednočin, te drame od jednog čina, to moralno propadanje tog Beograda između dva svjetskog rata. A danas zamislite, ako ste Beograđani čisti, ako ste tako, četvrta generacija po majci koja je Beložanka, moj prijatelj koji radi vanredno u pozorište i tako dalje, pitaju ga kad dođe, isto je Beograđan stari, kad dođe pitaju ga, a šta ćeš ti ovde sa nama? Dovoljno vam je to. Dobro. Ajde, prijatno. I sve najbolje, sve. Da Bog, da trajete i da bude ono što je zaželeno neko. Hvala vam. Eto, ništa, evo sve smo razmenili iskustvo sa... Nisam, ali imam, našao sam neku iglu kući koja može isto da otvara mobil. Samo drži. E, našao sam jednog sumnjivog sa rancem, jer po ovo što mi blokiraju, ne hvate masu. Ovdje je bio sa rancem, zanimljivo, a to su ovi policajci. Neverovatno ove policajce, posjeti mi na Balkanski špijun kad je govorio ovaj Ilija Čvorović, kaže, neka su ovi iz OZNE, kaže, vidiš ih na kilometar,
ko su i šta su. E sad, e, ali sad su postali takvi, šta se dešava? Svi ko da im isti čovek ih oblači. Ne, ne, iste patike, iste farmerke, iste torbice. Ne, ne, ali torbice, isto se. Kad ih vidite na ulici, odmah znate da je policajac. Kao da žele da svi znamo da su oni policajci. To je neverovatno. Ja imam njuh za njih. Zašto? Po čemu prepoznajem obaveštajce i kontrobaveštajce? Kontraobaveštajci od naših prijatelja ovde prave neprijatelje ili intrigare. I nervozni su kad imaju te zadatke da prate nekoga. Ja sam neću se obraćam, ne znam šta radiš, nego u našoj dragoj Oliveri, koja neće da priča. I onda sam ja morao da razmontiram ovo isto što ti imaš, samo je moje mnogo jeftinije i jednostavnije. Ne, ne, ne. Da razmontiram, da izvadim aparat, da ona može sa mnom da razgovara, da se ne plaši, da će biti snimljena. Ne, ne plaši se, nego ona se ne plaši ni ovih huligana, ni pendreka, ni nikoga. I zato za nju bravo, ona iz Vranje. A, moja zemljakinja. Ja sam Vranjanac. Dene, onda sam ja skinuo ovo moje, rasklopio, stavio u džep, pa je malo da razgovaramo. I lepo. I onda, kontraobaveštajci, znači imaju zadatak da od ovih prijatelja naprave neprijatelje. A obaveštajci idu napolje, dobiju diplomatski status i od neprijatelja prave prijatelje da, da nas se napadu. I to ljudi ne znaju, onda kada špiju u njih ovo. A sad mi smo prešli na neku drugu temu, mi smo razgovarali o tome šta se ovde dešava. Ja sam Vranjanac.